staveš ovdje. Hoćete da probamo da ga zanesemo malo? Idi malo, ajde, ima na mjesta, možemo ga. Ajde, ajde. Hoćeš da ja ovako krenem? Samo zadnji kraj. Ajde, probaj da ga učešti, ajde. Ajde. Meni su kraju. Slušaj me, slušajte me nešto. Stani polako. Daj da se priđeš sa još jedan kvart. Ajde, snimaj, I da se hvati desna strana odavde da ga vuče na gore. Dajmo zadnji kraj, da ga uvatimo. Već je, brate, baga pređi. Čekaj, Da nema šansu. hoće bre, može, ajde. Ajmo još malo, ajde. Ajde, čekaj, nema, ajde samo. Čekaj, iđi skladam. Zakrči još malo, samo da ga... Nategni ga malo, nategni ga. Jeste su vezali sam? Nisam, ne mogu da... Može da ga upališ, da ga ubaciš U rikverc, bravo. polako, Ajde, polako na gas. Spore ga ubaci. tako je. Well. Čekaj. Ajde. Čekaj, dobar. Ajde, probaj da ga upališ. Gdje će li na panj tamo da... A ide, pa pravo na panje. Hoće, sad ćemo ga zanesemo ovdje još malo. Šta sad već ti vrti? On ti vrti vidlo. Ne vrti ovaj... Ajde, neko. Na zeleno ga pali. Vrti ovdje sad. Ovdje sad. Pa to ti zapaljenje. Čekaj, jel ti uput? When? Pa, ajde, drugi ustavi, ajde. Ajde sad zeleno. Ajde sad zeleno. Ajde ga izvučemo gore pa će vidimo pa. Ajde. Ajde ga izvučemo. Ajde, siđi s njim. A kako ćeš da se N ga stavi, u N? A da mi ne krene napred. Ne može na taj loj, čuješ? Može. Ajde, treba... Ajde. Ajde. Ne može, paj, ne može. Stani. Pusti ga malo, mora ga zanesemo na Nema tamo. da ga spustiš da navali na drvo. Prvo ćemo da radimo. Hoće sajlu da pustim. Slušaj, Ne. daj ovako drvo. Možemo da zanesemo mi na malo doma. Možemo, čekaj, ne možemo na polugu, što on kaže. A? Možda ga upališ. Ne može. A šta misliš?